se vratimo s pola. Sine, budi se, 7.25 je! Gdje ćeš u pijami? Sine, nisi panu patike! Nemo pani! Ukradi od Alexa dok ne gleda. Sad ovo direkt. Evo, ide taksi. Vozimo do Svetog Save. Matematike, četvorki iz biologije i na svu sreću nije mi upisala iz engleskog, pošto je ona zakasnila. Okay. Da li idem peške ili da pozovem taksi? Neki ću peške, malo da protegnem noge. Ja i da ne bacam pare. Bra. E, dete... A, ne bi. Ko izgubi plača, ko nađe njega. Ne sad da otvorim kesicu, mrzim me da čekam do kuće, tamo da ubijem vreme. Opala, Kamil Glik, dobro, nije loše. Ja se Hisaj, dobro, Mišaj Bačuaj, dobro, Real Madrid to ima, to ću se menjam. Dex Rock, dobro, uglavnom šabani. Originalno pakovanje, futbalera, sam izvukao YouTubera, Dex Rocka, 700 kao, tu se vratno subscribe. Kaže da iz Srbije, YouTube znak, još jedan YouTube znak, Dex Rocka, i ovoj mali piše Rocka. Još je, da i originalno može da se odlepi. Da, 99. godište, bile vonog.
nije tu izašao novi album sa YouTuberima? Mada opet čudno je da ova sličica istog dizajna, isto sve, isto. FIFA 365 isto kao i ovo, nema razlike. Još novi broj poznat, 333. Ima da ima. Mada opet. Da nisu možda napravili neki specijalni album sa YouTuberima koji igra futbol? Možda je FIFA 365 napravila iste sličice samo sa balkanskim YouTuberima. Ajde da pitam Darka Mihajla, mislim da oni još nisu otišli kući i da su oni izvukli na radio. Brate, 5 iz matematike sa pismenom, 5 iz biologije. Nisam siguran da će Kiva da mi bude srećna, jer šta će nam je dočekao. Aj se ne hvali moj zbir ocena, danas je 4, a dobio sam ih 3. Ti kad bi živeo u Nemačkoj, ti bi bio najbolji u odelenju. A, mnogo si pametan s tim forama. E, pa veruj mi, jesam, ja sam 5-0. Wow. Zato, Mihajlo, moram nešto hitno da vam pokažem. Izvukao sam Dex Rocka iz Kesice. Vidite sami. Batušijaši, aha, Rama 3, dobro, Kamila Glik, Elas Hajzeve, e, Brasljamer. Ako si htjela da se minjaš, onda treba si da me pitaš, a ne da lažeš kao lažov. Kakav bre lažov, bre, Dex Rocka, ovdje si blud, bre, ti dečko. Ne, ovo je... Evo ga, čekaj, na kraju. Gde je Dex Rocka, si ga uzao? Ne. Vrati mi Dex Rocka ovo. Ne, nisam ti ga ni uzao zato što lažeš. Sad ćeš reći kad ovdje ima 4 sličice, znam da sam imao Dex Rocka, gledaj. 1, 2, 3, 4, 5. A, i? Kako imao sam Dex Rocka, bro? Izvini, molim te, šta sad? Imao sam Dex Rocka. Dex Rocka? Gde mi je Dex? Joj, Dex Rocka! Čekaj, zakle mi ovaj golman, bre, Andrada, nisam ja ga imao, bre, šta je? Ako hoćeš da se minjaš, pitaj me. Ako hoćeš Mesija, Noera ili šta već, onda pitaj me. Ali imao sam, brate, Dex Rocka, Dex Rocka. Ali nemoj da više sereš, mislim da je bio neš ulja tamo. U ovom dresu je bio, brate. Joj, ne seri više, brate. Iz Srbije 1999. Levonog je bio 100%, znam. Ma, sigurno, e. Baš vidimo. Lazare, ajde, nemoj da se izmotavaš. Ako hoćeš, njegov tata sad će da dođe da nas odveze kući. Ako hoćeš, samo prosto kaži ima da se menja. Ono, aj, šta ćeš? Češ Ronaldo, Neymara, Paulo Dybalu, Teveza, Koulibalya. Daj da vidim ja te sličice, Lazare. E, Darko, ti nisi pročitao lepo ova imena. E, pojebi ga kad moram da žurim. Ti kad si ih pročitao, ko da su neki šaban ispalo. Lazare, ovo je uopšte nisu loše sličice. Što si se ti prolupavao? Ej, imam Dex Rocka. Ali nije, imao sam Dex Rocka, znači... Pa daj da vidim. Pa ne znam gde je sad. Prdno. Gde je ko imaš? Lazare, ti da si izvukao Dex Rocka, ti bi nam pokazao. A ako nećeš, ajde da igramo futbol dok moj čale ne dođe. Gde mi je Dex Rocka? Jebem ti, ne diraj mi rukavice, manjine! Eh, koja budala, dobio dvojku i načisto prso. Mene baš briga, ja sam dobio njegove sličice za džabe. E, evo ga, moj čale, ajmo. Gde je Dex Rocka? Sad ću da im pokažem. Znao sam ja da je tu. Čekaj, za njih bio 333. Neee!